Svako čestito. Hvala. Borba je uspešno završena. Borba sa mnogo čime, ali dobro. Ova pobeda daje snagu, daje energiju, daje volju, šalje poruke. U svakom slučaju svim onima koji bi trebalo da razumeju šta znači ovaj ženski rukometni klub i da u buduće budu još snažniji, još više uz vas. Pa, pre svega hvala na čestitkama. Devojke su smogle snage da i ovu utakmicu završe, naravno, u našu korist, u pozitivnom rezultatu. Malo ih je sustigo i umor, što se vidi. Malo je naporno bilo igrati sredom, subotom, ali na kraju se, evo, izašli smo kao pobednici. Vidjet ćemo dalje. Sada sledi sastanak sa igračicama i onda ćemo vidjeti sa kojim kadrom raspolažemo, pa o tom potom polako. Superliga, u stvari prva B liga ili prva liga? Kako? Pa Super B liga, da. Super B liga, gledao sam veoma kvalitetno, jako takmičenje. Jeste. Treba se spremiti. Da, mogu reći da je to, da ne kažem profesionalizam, poluprofesionalizam gde se traži mnogo više od njih, a one, kao i same što znate, većina njih radi. Daleka su putovanja, evo na primer Ada, to je 600 km udaljeno. Znači, mnogo više sredstva, mnogo više energije i truda. Sigurno da će, pomenula se sredstva, međutim, bit će potrebno, videli smo danas ovde, bilo je padova, bilo je dobre igre, bilo je i slabijeg perioda, ali ono što je važno, to je da ima kontinuiteta kod nekih rukometašica, međutim, videlo se da su neke i negde pri kraju što se tiče snage i izdržljivosti. Pa kao i sami što vidite, mi imamo kostur ekipe, ali za veći rang treba će nam neki igrač sa strane, da bi one imali adekvatnu zamenu i tako da. Ono što nije do tebe, ali ono što želim da poručim, mada ja o tome pišem, ukoliko Pirot želi da poštuje tradiciju, godine, sve ovo što je ovaj rukometni klub do sada u istoriji uradio, onda ima obaveza da obezbedi sve uslove kako bi vi nesmetano igrali i da rang takmičenja koje je za poštovanje. Tamo ne smemo da se brukamo. Pa što se tiče, ja bih se pre svega zahvalila gradskoj upravi, Dunav osiguranju, komunalcu. To su ti ljudi koji nama pomožu, ali to neće biti dovoljno, treba će još malo. Mako, čekate nova borba, neka je sa srećom. Hvala. Ćao. Hvala i vama.